veoma dobra igra naših rukometašica, mada u drugom poluvremenu bilo je malo i pogrešaka, tu ste napravili neke izmene, rotacije, ali ipak bez, nije se moglo posumnjati u pobedu naših rukometašica. Kratak komentar. Tačno tako, pomenuli ste i sami to drugo poluvreme, da se to nije desilo, rekla bi, fantastično i fenomenalno. Prvo poluvreme su odradile najbolje što su znali, što su mogle, i fenomenalno je bilo. Desio se neki pad, možda, ja to nekako uvek opravdavam, ali se malo i ljutim, možda tu sad vidi se da ste nadmoćni i onda mi počinjemo nešto solo da krenemo sami i da možemo možda, na kraju posle nas nije nešto ni telo kod šuta, bile su prečke stative. Zadovoljna sam, dva boda su tu, kao što znate kod kuće sve protivnike bukvalno moramo da dobijemo da bi se obezbedili za taj opstanak. Ekipa Rume, odnosno Sloven iz Rume, je očigledno pretrpela neke kadrovske promene, bilo je neka previranja kod njih, mi smo imali neku najavu, ali smo se najozbiljnije spremili za njih, gledali smo utakmicu sa Kučevom, čuli smo se u onom našem razgovoru, pričali smo, tako da smo eto taktički to dosta dobro odradili. Fizički smo spremnije, nadmoćnije i ovo je rezultat svega. Jesam ja u nekim trenucima davala šanse i Mirici Tošimirjanim mlađim devojkama, ali to nije baš toliko uticalo na rezultat. Ovo je svakako podstrek našim rukometašicama. Naredno kolo gostujemo. Naredno kolo gostujemo Kučevu i Kučevo nas je zadužilo baš dosta. Uzeli su dva boda u jesenjem delu ovde na našem domaćem terenu, pa ja eto osokoljeni ovom pobedom i ovakvom atmosferom u timu i njihovim razmišljanjem mislim da možemo da im to vratimo, odnosno da im otmemo ta dva boda koja su nam itekako potrebna.